Momci, dugo vas nije bilo zajedno. Recite mi šta na ovo to spremate? Pa mislim, ja radim na albumu, kao što znate, ono već skoro godinu dana, sutra mi izlazi taj duet sa Devitom, puno očekujemo te saradnje stvarno, mislim da je game changer što se tiče trap muzike na ovim prostorima, spot je isto izvanredan, tako da eto, to je, sav fokus mi je na albumu. Hoćeš li nam sada otkriti što znači 23? Pa mislim, 23 je, ja sam rođen 23. februara, to je bio jedan od onako inicijalnih stvari da mi se album tako zove i uradit ću 23 spota za taj album, tako da eto, to je neka simbolika koja me vezuje za 23. Mislim, ima još nekih, ali eto, to su neke najbitnije. Rimski, šta ima kod tebe, da li u 2022. možemo da očekamo tvoj album? Mislim da može i mislim da će morati, ali ostaću kao i uvijek mističan i tajnovit oko toga da bih ispoštovao sve što sam isplanirao, da ne bi to, kako se kaže, izjalovio. I eto, to je to. A da li na albumu 23 možemo da očekamo vaš duet? Naravno, mi smo već snimili u Dimu. To je, ja mislim, pet spot na albumu, a sigurno će se i na Showtime-u sad u ovom trećem poglavlju, s obzirom da, kao što znate, album je u tri poglavlja, prvi je Ulice, drugi Hotel, treći Showtime, tako da na Showtime-u će biti onako baš dosta gostiju i dosta, da kažem, poznatih imena sa estrade i sa scene. Hoćeš li nam otkriti nekog pored Devita? I Rimskog? Rimskih. Neću. Ima ih dosta, ima stvarno velikih imena. Možda neka solo pesma pre albuma? Obavezno. Mislim da to, mislim, pored svega što smo radili zajedno i dueta kojih je bilo i sa nekim drugim izvođačima, naravno i nas dvojice, mislim da sam to dužan publici i sebi. Recite mi, evo, spremate se za Jahorinu, kakvu atmosferu publika može da očekuje? Uvek paklenu kad su Korona i Rimski u pitanju, spremamo uvek spektakl, publika stvarno voli našu energiju, mislim, dosta dugo radimo i gde god smo se pojavili, onako, prilično su ljudi u šoku. Nadam se da, s obzirom da smo prvi put na Jahorinu, nadam se da će tamo ljudi biti oduševljeni našim nastupom. S obzirom zbog ovih mera i svega toga, da li imate u planu možda gde ćete provesti novogodišnju noć? Za sad ništa, verovatno u krugu porodice. Welcome to the family.